Andrej Tišma je jedan od najpoznatijih jugoslovenskih predstavnika mail arta, umetnosti koja se sve više razvija u Jugoslaviji i svetu, i nedavno je učestvovao na Evropskom sajmu u Amsterdamu ove vrste umetnosti. To je bio sajam alternativnih i eksperimentalnih publikacija, zar ne? Šta ste vi tamo izlagali i recite nam šta ste sve videli? Pa jeste, ovo je bio u stvari prvi sajam te vrste evropskog karaktera. Znači, prvi evropski sajam alternativnih, radikalnih, nezavisnih i eksperimentalnih publikacija. I mnogo šire obuhvatan. Mail art je tu bio samo jedan veoma mali deo. Tu je bilo svih mogućih grupa, organizacija, pojedinaca kako iz istočne, tako i zapadne Evrope, koji se bave jednom, naziv ovog sajma u stvari Evropa protiv struje. Radi se o razmeni komunikacija, slobodnom protoku komunikacija, bez obzira na ove blokovske podele, granice, koja traje već decenijama. I upravo to je organizatora ovog sajma u Amsterdamu navelo da ovu pojavu konačno i verifikuje i iznese u javnost i ovekoveč jednim obimnim katalogom. Šta ste vi izlagali na sajmu? Jer ste bili jedan od retkih koji je imao svoj poseban štand. Da, ja sam izlagao svoje mail art publikacije. Imao sam oko 30 publikacija. To su bili pre svega moji radovi, moje razglednice koje sam štampao u određenom tiražu tokom proteklih 10 godina. Zatim tu su bili katalozi mail art projekata, izložbi koje sam ja organizovao, i neke moje, jedna monografija, baš naziv je alternativni radovi moji 70. godina. Znači, izlagao sam knjige, kataloge i svoje razglednice i naročito gumene pečate, koje sam, osim na ovom sajmu, na ovoj postavci sajma, gde je učestvovalo oko 1000 autora iz cele Evrope, iz 25 zemalja, bila jedna prateća izložba eksperimentalnih tehnika štampanja, gde sam ja imao takođe posebno jednu vitrinu gde sam predstavio tu moju tehniku štampanja pečatima, i eto, mogu reći da je naišlo na uspeh, jer je ova univerzitetska biblioteka Amsterdama je otkupila neke od tih mojih radova za svoju stalnu zbirku.